slučajno sretneš u nekom dalekom gradu u kom ili ljudi igrom slučajnosti, ako ne budeš mogao da odvojiš oči i sviditi se bar upola toliko koliko meni, slušaj šta ću ti reći. Ne pričaj joj nikada o sebi i svojim mislima. Sačuvaj ih za ispoved i za sveštenika. Misli će da si naivan i da olako otvaraš srce. Ne budi iskren ni po koju cenu. Svakako ti neće ništa verovati. Niti će iskrenost tvoju imalo ceniti. Pomislit će da sebe ne poštuješ, pošto ne želiš od drugih da se sakriješ. Ne budi skroman, sobom se hvali, maži je i laži, to će joj se dopasti. Reći će da si osoba puna vedrine i duha, koja svoj život drži u svojim rukama. Ne govori joj da je voliš, nikada, ni u bunilu. Reći će ti da si jadan, da je ljubav za ranjive i slabe i za one koji ne umeju ništa drugo da rade. Bolje ti je da ne pričaš o tome. Ne očekuj nežnost, ona je prezire. Ako te voli, bit će joj oči sasvim crne. Jedino to ne ume da sakri. Poštuj to njeno, nije ona loš. Prejako je bila povređena, da bi srce svoje ikada otvorila i ljubavi dozvolila svetlost dana.